Predškolska ustanova Poletarac u Staroj Pazovi ove godine obeležava pola veka rada i postojanja. Tokom čitave sledeće nedelje u svim objektima ovaj jubilej biće obeležen nizom raznih aktivnosti, a centralna manifestacija Svečana akademija biće održana utorak. Opširnije o tome od Ivane Lukin, koja nam se javlja uživo. Ivana, dobro jutro još jednom. Dobro jutro još jednom i vama. Evo, mi se upravo nalazimo u glavnom objektu predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi. Inače, ova predškolska ustanova ima 16 objekata širom opštine, a sa mnom su danas tu dve dame. A pre svega, Sandra će nam reći nešto više o jubileju i šta će se sve to obeležiti sledeće nedelje. Sandra, dobro jutro i hvala što govoriš za Radio Televiziju Vojvodine. Pa evo da kažemo nešto o jubileju 50 godina Poletarca, to je zaista veliki uspeh. Tako je. Evo, hoću da najavim da tačnije 7.11. sa početkom u 17 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održat će se Svečana akademija povodom pola veka postojanja predškolske ustanove Poletarac. Upravo tim povodom svi gosti imaće priliku da pogledaju jedan kratak film u koji je sažeto tih 50 godina postojanja i deca će najstarijeg uzrasta zajedno sa zaposlenima otpevati himnu. Za nas je to veoma značajan jubilej i među gostima će biti naši stari zaposleni radnici koji su sada u penziji i verujemo da će biti i veoma emotivno, jer mi zapravo te 1973. smo imali 33 zaposlena, a sada 300. Imali smo 10 vaspitno-obrazovnih grupa, a sad imamo 89. Tako, pošto je veliki jubilej, mi smo tokom cijele nedelje organizovali neke aktivnosti koje će se dešavati po grupama u svim objektima, ali evo, ja bih iskoristila priliku samo još da najavim da će nam u sredu, tačnije 8.11. u 10 časova, na trgu Zorana Đinđića biti defile, gde će sve starije i najstarije grupe izvesti po jednu tačku, a na kraju će svi zajedno stati i pustit ćemo 50 balona kao simbol upravo tih 50 godina postojanja. I evo, pozvala bi sve građane, pošto je to otvoren događaj, da dođu, da nam se pridruže zajedno sa svojom decom, da igramo, pevamo i da provedemo to popodne zajedno. Hvala puno na informacijama i sigurni smo da će jako lijepo to sve biti. Evo, kao što sam na početku rekla, sa mnom je još jedna dama, vaspitačica Jasmina. Hvala i tebi što govoriš za Radio Televiziju Vojvodine. Evo, tebe bih pitala, zašto si se odlučila baš za ovaj posao? Da li si to od uvek želela? Pa jeste, da vam kažem, to se javilo negde u tim tinejdžerskim danima. Živela sam u kraju gde je bilo jako puno dece i prosto ta ljubav prema deci i radost dečija i što imamo svakodnevnu mogućnost da nam je dan ispunjen ljubavlju, radošću, smehom i imamo mogućnost da ceo život budemo jedno veliko dete. Mislim da će se kolege složiti sa mnom. Zaista je radost raditi sa decom, dolaziti svaki dan na posao, dočekati tu dečicu kad vam potrče u zagrlja i kad vam se obraduju, mislim da je tada svakom vaspitaču srce puno. Da li u ovom poslu možda postoji neki teški moment? Pa ne postoji, da vam kažem. Kad je volja jaka i kad je želja za poslom jaka i kad radite to što volite, naravno da nema, kao kolektiv nam, svi smo saradljivi, jedni drugima pomažu, tako da zaista nema prepreka. Mislim da svi radimo ovaj posao sa radošću i sa velikom ljubavlju. Koliko dugo? 7 godina radim u Poletarcu. Hvala i želimo vam još puno godina u ovoj profesiji. Hvala vam. Dakle, 50 godina predškolske ustanove Poletarac, čuli ste i sami, naredne nedelje, to jest svakog dana će biti organizovana poneka aktivnost, centralna manifestacija Svečana akademija, u utorak u 17 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a u sredu defile koji će takođe biti jako zanimljiv, pa eto, Sandra nas je sve pozvala da dođemo i da učestvujemo u toj prelepoj manifestaciji, jer sa decom je najlepše. Studio. Sa decom je najlepše, slažemo se.